Dobro. Ajmo da ne lenstvujemo, ali tako više danas ne da vidimo šta još imamo mi za pitanja. Pogledajte. Pogledajte Stein marketing. Ali ćemo ovo Cinkovce. Svinje, muške za klanje. Ima li greška neka? Vidite li možda je greška? Sad ću vidjeti. Dakle, evo da ponovim. Prodajem svinje muške za klanje. Pa tražimo grešku ili nekako ništa. Dobro, Da ćirilica, li je moguće? latinica, Ćirilica, dobro, dalje. Ništa, Kasper, Rešo 4 u kadru. Dobro. Džajna kuća, ništa drugo ne mogu da imam. Ništa, znači ne, ništa. A kako se zovu svinje ženske? A, vidiš li? Pa to sam to. Kako mogu svinje muške? To je neka vrsta pleonazma, ali tako? Ne, to je neka vrsta... Pleonatizam. To su bre neki ovi iz, kako se zove, ženske grupe. Pa muške svinje, verovatno je to... Šovinisti. Verovatno to kane, evo ti četvorka. A? Četvorka nije petica, pot malo pred zbog svinje ženske i muške. Gledate li vi televiziju? Ne. Gledate ponekad, gledate. Gledate, koja vam je omiljena emisija? Discovery. Discovery, dobro. Dobro, tebi... Zaju? Kod uvoda kao špijan ću ga. A još nije vrlo kao. Nije Kulić show. Pa znam. Svaka čast, 5 plus! Molim, 5 plus. 5 plus. Znači sada sam ustanovio zašto je drug bio toliko lično. Sad ćemo da vidimo jedno pitanje, da vidimo o kojoj emisiji se radi. Što mislite? Evo, pogledajte, obratite pažnju. Znanje i manje. Da bom, vidi se grane, da bome, i šta misliš, koja emisija? Ti si rekao znanje i manje. Milane, šta ti Neki misliš? kviz. Neki kviz, dobro. A to zbog znaka pitanja? Da, to me asocira. Pa stalno je bio znak pitanja do sada. Uključi se malo u emisiju. Malo. A ovo nije čas. Nije kviz. Žaja, šta ti misliš, Žaja? Čekaj mi da je 063. Šta misliš, Žaja, ti? Ko je ovaj? Nemam pojma, ajde vidim. Učite me, ovo se svoje mišljenje nema. Pogledamo me. Ajde, može. Ajde, pogledamo. Može, nije problem. Grupnjak. Koja je ova emisija? Mija Kulićov. Pa na šta vas ovo podsjeća? Na piramidu. Bože, brat, Tolkane, pa ne, ti ćeš... Ja sam sam za njim. Ti ćeš odlično da završiš. Hoću ću vašim stopom. Ovu godinu završavaš odlično. I još jedna, slušaj, ta si ću stižeti. Ja sam prosto za svojim znanjem. Ja, pošto ćemo vrlo brzo u Evropu. Dobro. Idemo kod Turbo Puž. Da pogledamo mi jedno pitanje, da vidimo o čemu se ovdje radi. O izjavi ljubavi. Ljubav, da vome. Meni je majka vidovita Zorka, pa ja to... Tako sam već, znači, može da bude kao neki spomenik ljubavi, je li tako? Može. Recimo, da se prejao Lubenice, bilo bi fontana ljubavi, vjerovatno. Ili pivo da je... Šta mislite, šta je? Dođi na morski greben, tamo što je to? To, kako ide? Tamo ću da... Nastavak. Milan, ti nemaš tu pesmu? Znam, nego... Znači su moje misli. Malo. Ja ne znam, ja sam filmovak. Ne volim. Dođi na morski štulac da ti pokažem kuću koju sam živio ja. A od početka na greben, pa posle... Tamo ću da te jednom... Prilikom u tom momentu, sada. Između ostalog. To je to. Možda vidimo sad. Prilikom znaka pitanja, to je to. Da. Dobili ste 15. Mama, dođi 15 mama. ste dobili. 13. 3 puta po 15 ste dobili. Od kako se družimo s odlikašima, vidiš? Vidiš i šta je, bre. Posle da gubi tužinu. Slušaj. Ne, odlikaši nisi ti onaj... Ajde. Džaja! A nije. Pa Znači, grazi. Bar je isto po crna. Ajde da napravimo analizu ove slike, dijalektički čisto. Evo. Ovom gore. A ovom pod ovo. Pazi, ovom gore je guza okrenuta prema moru. Tako. Tako. Ovom dole je guza okrenuta prema nama. Zemlji. Jel' tako? Dobro. Kite su usmerene prema nebu. Kite cveća, ovo što je tu. A misliš kite cveća? Kite prema nebu, jel' tako? Da. I samo fali, šta fali još? Valjda širmu fali. Vatra fali, no, 2 kante od 10 litra, razumeš, pa da... Pa da bome, pa to su 4 elementa, tako, voda, vatra,
Tako, lepo se. Je li tako? Tako je. I pljeskavica. A peti element nema jer je neprirodan. Pljeskavica? Ne postoji. Pljeskavica, To je. pregorena. A znaš šta je pljeskavica? Pa nešto kuvano, vjerojatno. To je onaj veliki zgažen ćevap. Kako ti to Kanada ne Pa znam, nego pušte mi vas malo dođete. A, pa dobro, pa. To je tipično skočki vic, ali kad smo već u tom... U tom podneblju, da. Kad voliš na televiziji, Kad smo već na televiziji, da. Dođe televizija košila. Dođe televizijska ekipa na pijac da intervjuše neku babu i kaže baba, čime se vi bavite? A tek baba, sinko, mi se ne bavimo, mi ramo legamo. Sad si mi dao. Znaš, isto došla je ekipa televizijska u ovaj Gypsy Town, to ciganska mala, razumeš? I okupili se braća romski cigani ili ti ciganski Romi. Da, nisam više priđe- ciganin, sada sam Rom, kako Da. lepa promjena u životu mom, da. Strašno je. I To sam priđe čuo sad pesmu. jednom reporter jednom, kaže, kako si vi zovete? Kaže, Trajć. Kaže, gospodine Trajć, kaže, kako biste vi rešili političku situaciju u Srbiji? Ja? Pa ja, kaže, ja bi sve, kaže, političari, kaže, postroju za zid. Pa bi uzeo kalašnikov. Pa čučnila si me, ču. Šta je smešno? Uvijek po koji sati učitelj. Pa ja mi ću celu noć imao, dajde razglas. Ajde. Ko razlog? Ajde, gotov čas. Te puknem u glavu ti tamo. Ajde, bej, makne ruke. Kad to ostaviš od se... Dom kako. Dobro.